ne da se štuka, ali iskusni Dule će upravo da reši taj problem. I evo je... koji komad. Brate mili, kolika štuka, a? Daj. Polomi će mi polomi varalicu najbolju. Šnjuke. Šta misliš, je li ima 7-8 kila minimum? Pa, ima, brate, samo da me ne ujede. Ako ne i 10, a? Samo to me... Meni se čini da ima 100% 10 kila. Brate, daj onaj moj foto, brate. U stvari, nekad još malo snimaj ovdje. Ovaj izvrsni trenutak ribolovački. Eto. Jebo me redo, ovaj neću ga koristim više, majke. Tako. Dođi malena kod tati. Dođi kod tatice tvoga. Parče. Brate mili. Ajde, pre svega. A, šta kažeš? Ajde daj mi fotoaparat dok